čitali smo i slušali mnogo puta kako su mnogi sveti rado stradali za Hrista. Baš su davali svoje živote, a sveti oci su nas učili da mi koji ne dajemo živote da budemo ubijeni za Hrista, mi svakako dajemo svoje živote u službu Hristu i trebalo bi da sve teškoće i muke i nevolje ovoga života prihvatamo sa blagodarnošću Bogu, jer smo mi grešna pala bića i svaka teškoća, svaka nevolja očišćava naše grehe i približava nas Bogu. Slušali smo da nam je rečeno da bez roptanja prihvatamo bolesti, jer ovaj život nije namenjen samo za uživanje, već je priprema za onaj svet i to je prvi razlog ovog života. Sve smo to čitali i slušali, ali kada čuješ živi primjer, onda je to tako potresno. Jedno je čitati primjere od pre mnogo godina, a drugo je kad to vidiš kod živog savremenika. Imaš utisak kao da su se sveti iz prošlih vekova sjedinili u toj osobi i govore rečima te osobe. I vrlo je potresno, tužno do suza, a ujedno i radosno do suza, što smo tako krhki, stradalni. A evo o čemu se radi. Iguman Skita svetog Andreja na Svetoj gori, koji se zove otac Jefrem, saznao je da je oboleo od karcinoma i u svom kratkom obraćanju bratiji čitamo neverovatne potresne reči, jer je on napisao poruku pošto je bolestan. I napisao im je: ljubljena braćo moja duhovna, uvek se radujte i budite oduševljeni što Hristos vaskrse. U ponedeljak 20. februara 2023. godine, po savjetu uglednog ortopedskog hirurga doktora Paschalisa Pagua, uradio sam CT scan na klinici. I gle, dobri Hristos mi dade tri neprocenjiva dara iz beskrajne božanske ljubavi. Prvi božanski dar, moj pankreas je pun raka. Drugi božanski dar, metastaze, moja pluća su puna raka. Otuda užasan kašalj, obilna hemoptiza i kratak dah. Treći božanski dar, druga metastaza, moja kičma je puna raka. Otuda imam jake bolove i nesanicu. To je sve, braćo moja. U četvrtak 23. februara biću primljen na kliniku u Solunu. Bog mog oca Jefrema Arizonskog je moj pomoćnik. Molim vas da se molite za moju skromnost. Volim vas i želim sve najbolje. Otac Jefrem, grešnik.